Nije problem nikakav, vrlo brzo ću završiti. Dakle, molim vas, ako već želite da poštujemo red, ja zaista nikog nisam ugrozio, kao prvo podelio sam čestitke kolegama i koleginicama. Ali smo se dogovorili na... Jesmo, evo, poštujem, izrekli ste mi opomenu, svaka čast, vi vodite red na Skupštini grada. Ali molim vas, kakav je red na Skupštini grada kada se jedan čovek, odbornik, tako izražava o svom sugrađaninu, kao što smo čuli u prethodnom izlaganju, pominjući neki fix nix i šta već iz njegovog repertoara bogatog. Ono što je vrlo važno, dakle, vodite računa o tome kako i na koji način odbornici nastupaju jedan prema drugome. Ovo je prolazilo u prethodnom mandatu, gospodine dragi, kad ste bili na čelu izvršne vlasti. Pokušajte i sada, zaista, da li vam je to donelo korist, to ćemo videti, vreme će pokazati, ali takvo ponašanje za svaku osudu svakog čoveka koji živi u ovom gradu, i raspitajte se malo o tome i kako vas doživljavaju ljudi u gradu, a kako doživljavaju kolegu kojeg tako napadate. Zaista sramota. Zahvaljujem. Izvolite, dr. Boban Gvozdenović. Kada vam lekcije deli neko ko je statistička greška na 3%, sve agencije koje rade istraživanja su na 3%, to je statistička greška. Neću da kažem da je greška prirode, ali molim vas, ako neko ne uviđa i ako nije naučio u prethodnom mandatu da ne možete ići između klupa i deliti ne znam šta, ima pravo da ne zna ko je gospodin Filipović, jer nije Valjevac. Ovdje ima ljudi koji to znaju. Ali, ako neko ne uviđa svoju grešku, onda, ja vas potpuno razumem, predsednice, vi ne možete ispraviti ono što su propustili učiteljica, roditelji, crkva, vojska i partija. Hvala vam. Zahvaljujem. Doktor Gruja. Ima nekoliko koji se tiču dostojanstva, ne želim uopšte da ih navodim sada. Dobro, hoćete 99 člana, jel tako? Zaista, 3-4 člana koji se tiču ovoga što se dešava u prethodnom izlaganju. Dakle, podsjećam još jednom. Karakterisati nekoga, ne znam, odakle je i šta li je, to su zaista zanimljive etikete. Ja u ovom gradu živim od 1992. godine. Ovde sam završio osnovnu školu, ovde sam završio Valjevsku gimnaziju. Iz ovog grada sam studirao. Ovde radim uspešno, svojim poslom se bavim izuzetno profesionalno i jedino po tome sam prepoznat u gradu, ni po čemu drugom. Ovo što se dešava ovde, da neko, jednog profesora, prosvetnog radnika, može na ovaj način da pokuša da omalovaži. Ali znate šta je problem, gospodine Gvozdenoviću? Ja znam i ko sam i šta sam. I vrlo sam svestan sebe i ponosan sam na ono što jesam, i to ne može niko, pa ni neko ko je obavljao izuzetno neuspešnu funkciju gradonačelnika, da ospori. Zahvaljujem. Dobro, u redu, doktor.